Poštovani predstavnici medija, dobar dan svima, da vas pozdravim u ime poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri. Ako ste se pitali zbog čega je Narodna skupština Republike Srbije radila više od 24 sata, zašto smo radili u tri smene, zašto smo radili čitavu noć, onda je odgovor veoma jednostavan. Da bi se na silu danas završilo postojeće zasedanje Narodne skupštine, kako ne bi bilo nastavljeno sutra i kako predsednik vlade sa čitavom vladom sutra ne bi imao obavezu da dođe da odgovara na poslanička pitanja. Jer ako to niste primetili, sutra je poslednji četvrtak u mesecu, a svakog poslednjeg četvrtka u mesecu po poslovniku radu Narodne skupštine vlada je obavezna da odgovara na poslanička pitanja. Ovo je već drugi mesec, dakle i novembar i decembar, u kome vlada neće doći da odgovara na poslanička pitanja, a podsjetio bih vas sve da postoji 10 zahteva za posebne sednice na aktuelnu temu na koje vlada nije uopšte došla poslednja 3 ili 4 meseca, iako po poslovniku radu Narodne skupštine najmanje jednom mesečno su obavezni da dođu na zakazanu sednicu na aktuelnu temu. Zato mi danas postavljamo vladi Republike Srbije i predsedniku vlade Republike Srbije nekoliko poslaničkih pitanja za koja smo uskraćeni da im sutra postavimo. Pre svega to je pitanje vezano za sudbinu ekonomskog ubice Mlađana Dinkića ili kako ga je Aleksandar Vučić pre nekoliko godina nazvao najveći pljačkaš i lopov u Srbiji. Kako je moguće da tužilaštvo za organizovani kriminal obustavlja istragu protiv bivšeg ministra Mlađana Dinkića? Kako je moguće da čovjek koji je najodgovorniji za propast srpskih banaka i kompletne domaće privrede ni za šta ne odgovara? Da li ga zapravo štiti Aleksandar Vučić i da li, uprkos onoj lažnoj drami sa jučerašnjeg sastanka sa ministarkom Kuburović, koja je zapravo samo jedan medijski spin, sve vreme iza očuvanja Mlađana Dinkića na slobodi stoji njegov prijatelj i saradnik Aleksandar Vučić? Naravno, to je samo početak priče o korupciji i kriminalu u vrhu aktuelne vlasti. Nastavak priče tiče se fondacije Dragica Nikolić i ovog skandala koji je nedavno izneta, to je ono što svi znamo, da fondacija Dragica Nikolić još uvek za 3 godine poslovanja sa preko 12 miliona evra koji su prošli kroz ovu fondaciju drži u tajnosti ko su njeni finansijeri i donatori. Zato mi postavljamo nekoliko važnih pitanja Agenciji za borbu protiv korupcije. Da li je prekršen zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije koji propisuje da funkcioner ne sme da koristi javnu funkciju za sticanje bilo kakve koristi ili pogodnosti za sebe ili povezano lice? Da li su donatori fondacije Dragica Nikolić za uzvrat dobili bilo kakve povlastice i privilegije? Da li je predsednik Nikolić svojim postupanjem zloupotrebio javnu funkciju i samim tim nije više dostojan da bude predsednik države? Pitanja su veoma jednostavna, jer ako je poslovanje ove fondacije potpuna tajna, ako ne postoje nikakvi mehanizmi kontrole, onda je jasno da predsednik Nikolić koristi državni aparat u lične svrhe.